Ana Bešović nam dolazi iz Beograda, ima 20 godina, ima rođenog brata, tako? Tako je. I dve drugarice. Prođi sa mnom ispod duge, prva pesma. Prođi sa mnom ispod duge, naći ćemo sreću mi. Noći hladne, noći duge, zauvek će nestati. Idemo iz Beograda za Bratunac u Bosni i Hercegovini. Milica Živković nam dolazi na poziciji broj 2. Ovde pored mene se nalazi Milicin tata i brat, je li tako? Da. Ako treba mogu to, Verica Šerifović, prva pesma. Ako treba da ukradem, da ubijem i da slažem, ako treba Ako treba da te ljubim, kad me prevariš da prećutim, ako treba mogu to, samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj, samo ne daj Bože da mi odeš. Da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Dobro. Koliko ima glasova prošli put, Milica? Ispala ovde atomske minije, nije imala glasova, ušla baraži, vrata se baraža. Aha, odačno, tako? Da. Kako vam čini se žiri? Mislim, lepo su obučeni nego ovaj... Da. Kako se raspolože, čute mnogo, a? Da. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Idemo ponovo za Beograd, Jovana Bešović. Da, tri puta da. Visoka familija Bešović, ti visoka. A i ona visoka, visoka, da. To je znači nešto tako familijarno baš ona, a? Dobro. Tri puta da, ona očekuje. A bi je trebalo malo više tri puta da. Moralo bi da bude bar 5-6. Da, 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 sve što želiš daću.
tada, Bože da iskori zemlja sva, žena ću ti biti da, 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 sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš od tada, Bože da iskori zemlja sva, žena ću ti biti da, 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 da. A gde peva ona? Pa ne peva nigde još trenutno. Aha, one se znači ono povaju tek? Da. Sene. A kako je prepoznao da želi da baš bude u Grandu? Pa čak i preko televizije i slušala dosta toga i to je zanimljivo. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da te ženiš od tada, može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti da tada. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da te ženiš od tada, može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti da. Hvala, ponovo idemo do Bratunca i slušamo pesmu Tvoj pogled, Suzana Ivanović, druga pesma. To je Milica izabrala da se predstavi sa drugom pesmom. Kome se nada od mentora? Je li ima nekog da je rekla da bi volila od ove osmorke? Ne bi srednji. Tvoj pogled svako dodirne, osmeh svaku ponisi. Ti baviš pevanje? Ne. Ne? Čime se baviš? Trenirao sam košarku. Ozbiljno? Da. Pa što si stao? Ne znam. Hoćeš naći nešto drugo? Da. Srećno. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Oči, oči. Fino, bravo. Sanja? E, tako, baš kao što smo i najavili, devojke koje se predstavljaju sa narodnim pesmama. Jovana Bešović iz Beograda, pozdravimo je, 20 godina. Dobro večer svima. Spremna da ostaneš u takmičenju? Naravno. Dobro. Isto pitanje i za Milicu Živković iz Bratunca. Dobro večer svima. Dobro večer. Mislim, ja se nadam, iskreno. Dobro. Ali znamo ko donosi tu odluku, pa da vidimo, dakle, Jovana ili Milica. Hoćemo, može. Dobro, Milica, 19 godina, kad već kažemo koliko ima i ona kandidatkinja, kažemo koliko ima i ova, je li tako? Tako je. Dobro. Idemo, glasamo, 3, 4, sad. Pa, naizmenično, 4, 4, dakle, ujednačene ste devojke, a to znači baraž, a i žiri je dobio aplauz. Aplauz za usaglašenost. Dobro, da čujem šta kaže Bosanac. Izvoli, Boske. Meni su bile fenomenalne. Džole to vam što... Dobro. Šta kaže Džole? Meni nisu bile fenomenalne ni jedna ni druga, ali dobro. Mislim da je dvojka bila intonativno stabilnija. Dobro. Ceco, šta ti kažeš? Pa isto mislim, mislim da je Jovana mnogo bolja bila u prethodnom krugu. Bila mi je stabilnija. Znaš, Lutko, da pevaš. U baražu se potrudi da čuješ intonaciju. Ona mi je bila stabilnija. Molim? Kažem, prehlađena sam. A, da. Dobro. Okay. Inače, svakako, obe, srećnu baražu. Hvala. To. Hvala puno. Dobro? Hvala puno. Eto, znači, u baražu ove vaše druge pesme koje ste pevali ćete ponovo izvoditi, pa srećno, šta drugo da vam kažemo.